Čutite, čutite, čutite. Pa, dobar dan gledalci, ovdje smo live. Samo da vidimo da li smo live. Samo malo. Da, jesmo, live smo. Danas ćemo malo igrati Roblox, Counter Blocks. Malo ćemo da pucimo ljude i tako. Evo vidite tu, evo ga, to je to. Evo ga, idemo ovdje. I onda uđemo ovdje i sada će nam uđe. Ovo sam malo nešto skidao i ja moram sam da tam ili neka sranja. Moram malo što da radim. Ne vidim. Evo ljudi, ja malo pijem u trnju kapicu i sad ću da prilikim u sudbinu. Ovdje vidimo ovdje vidimo kruh polu prazan, vidiš? Prazan kruh, to znači da nećemo imati sudbinu u ovoj igrici. To je pobjeda. A morat ćemo da budemo counter teroristi. I stavit ću slušalicu da smaraju ovdje roditelji. Ljudi, sutra snimam vlog, bit ću malo ću odnovo sa GoPro-om. Evo ga, ljudi, idemo ljudi, sada će to nema da se učita. I krećemo u borbu, u nove pobjede i u sve to. Evo ga. Ja ću da igram sa pištoljom, nego sam mi nije baš najbolje učitano sve. Ono, ajmo. Krećem sa pištoljem. Ovo ljude, ovdje ćemo da se zaštekamo, pa šta bude, bude. 2-0 je za counter teroriste. Nema nikoga, očišćujemo ovu stranu. Au, jebote, pičku matre. Ali su nas skinuli, jebote. Evo, muzika mnogo napadna, nećemo to da imamo. A ono, baš je ono napadna, uzet ćemo ovo, evo ljudi. Nam ju uzeli. Stavi, evo, terorist, vidim, pobedili su. Idemo. Evo ga, to je prava muzika. Ko će da me diže, Slavi Kros. Dobili smo 5000, uzet ćemo FAMAS i idemo, rašamo na B. Samo moramo da pazimo da nam ne plantuju bombu. I dobit ćemo meč. Eno ga gore, eno ga gore. Idem ja ljudi na mid, moram da izbjegnem ove kante, ove teroriste moram da izbjegnem. Ovo je moj igrač, dobro, zauzeli smo mid. Eno ga, jedan lik. Moramo da čekamo. Dobro, nije me ni malo stigo. Idem da rokam, nema nikoga na midu. Dolazi moja pomoć. Ok, znači za sada smo u prednosti. Da, totalno, opa, fuck. Ubio sam lik, ostao još jedan čovjek, ali oni su plantovali bombu, moramo brzo na B da idemo, da ne bi uzeli ili ćemo izgubiti u pičku mater. Aje, brzo, ne, aje neko da plantuje, pa neko da plantuje. Jebo ih, counter terorista. Au, izgubit ćemo ovaj meč, jebote, a sve sam ih ubio. Jau, pičku mater. Ne. Jeee, bam ti mater u pičku. Dobro, verovatno se me niste nije čuli, ali ono, da nemaju bombu razvalili bih, ali ono, jevi ga. Koliko imam para? 6000, idem opet sa FAMAS-om, ali ono, neko je bacio AVM. Idem na mid, stao sam na mid i idem da se odbranim na ovu stranu.
Zašto će on i tad doći? Juj, bacili su ljudi flash. Ne smiju samo da nas skinu sa leve strane mida. Evo ga ljudi, ovaj čovjek ne zna gdje se nalazi, tako da sam ga ubio ko majmuna. Evo ga jedan čovjek, ne smije da me ubije. Imam low sam veoma. E, nisam mogao, low sam, neko mora da mi pomogne. Koje imamo na A, Jonathana, imamo... Da, igramo 1 na 1, svi su umrli, jebote, samo da nam ne... E, plantovo je bombu na B. He plant... bomb... On... E. Evo bi ga, bravo! Plant, bravo! Plantovo sam bombu. Bravo. GG, stvarno dobra partija. Dobit ćemo opet, uzet ćemo kalaš. I sada rašamo na B. Ako ovo jeste B, jeste. Idemo, ulazimo u kuhinju i idemo na B, ovdje je B. Ne smiju samo da nam plantuju na B. Tako da morate da se rasporedite svoju ekipu pravilno ako hoćete da igrate na turnirima. Bravo mačku moja! Ali mene su ubili. Dakle. Ooo, jel to? Kao što mu uspjeli odakle da skinu. Evo ljudi. Čuva ovdje KVG, ne, nije još stavio bombu, ne znam koji ima. Koliko je nas ostalo? Jedan. Dao, a njih je ostalo troje. Vjerovatno je četvoro. Ne, da, troje. Vjerovatno ćemo izgubiti, ali ono, šta da se radi. Sve za ljude. I to je ostao najlošiji, ja mislim. Pa mislim, imamo dobar skin, ali skin ne čini dobrog igrača. Ja sam tako dobro igram i AWP mogu da iskoristim. Plantovali su bombu na kecu. Ne, na B je plantovo. Na B. On B is bomb plant. E, do kurca. Šta da se radi, ali mislim da ja profesionalno igram. Uzet ću malo scout, ono, mislim, okej sam sa snajperom, čekaj samo nešto. E, dobro, evo je muzika. Ja idem na B. Uzet ću AWMS. Al me rok na svaka čas, bravo, da se dere. Ja sam s njim danas igrao. Hoćemo neku Slavi Kras da pustimo moje melodiju, da može. Koja će da me uzbudi. Evo može, ruska malo muzika. Opet su nas dobili, šta da skaži. Jel gledate stream, alo? Ljudi, idemo na... Jovane, li ideš danas napolje? Što? A? Što? Pa pita malo. Pa ja. Ideš. Dobro. Uzet ću ljudi AKK. Moramo da dobijemo ovu. Aha.
Dobro, znači ovaj lik je htio da nam plantuje bombu, ali smo ga mi na sreću zaustavili. Moramo da čuvamo bombu i... A nas je dvoje živo, ovih je sve živo. Čkurac. Bravo, Jonathane. Koliko ih je jebote? Ne mogu ništa jebo vas, otac. Ajde, Jonathane. Drži mid. Jo, a imali smo ih, jebi ga. Imao i ovaj match point. A moram se na... Ja idem sa... Onako je zadnja vjerojatno partija, tako da ću pokušati da igram sa AWP-om. Znači, i čekamo ga. Učiš se odavde u stranu. Dobro, ovaj lik je otišao, ali ono... Odavde. Odavde ih čekaš. Kao su me roknuli. Sad se menjuju timovi, bit će bolje, ja ću ući u counter terorist. Ovi terorist. Ono, može mi se. Ja ti se sviđa. Vidimo da li su u redu sa streamom. Evo ga igre, uzet ćemo Hardbarts 10 sati. Neću da igram ovo, neću, evo te igrat ću nešto na Robloxu, nešto umiruće, neću da igram ovo, igraju turnije, brat. Ničo, Paluski, tripa tripa Luski. Daj me da popravim avatara. Ovako.
полоски. Три полоски. Три полоски. Три полоски. Одна в тусовке, один раз в кроссовке. Три полоски, три по три полоски. На штанах полоски, три зачетные соски. Три полоски, три по три полоски. Мы не боимся, в углах не таимся. Три полоски, три по три полоски. Здесь все тусуют, под хардбас танцуют. Три полоски, три по три полоски. Je tako, na nešto liči čovjek. Igrat ćemo... Road trip, ono radiš zadatke baš ok igrat. Sajde ovo. Ko gleda? Je tako, na nešto liči čovjek. Neko gleda, ko je? Igrat ćemo... Ja ne, ali ti gledaš, ne. Ko gleda? Road trip. Ono, radiš zadatke baš ok igrati. Ko gleda live? Sajde ovo. Ko gleda? Je tako, na nešto liči čovjek. Neko gleda, ko je? Igrat ćemo... Ja ne, ali ti gledaš, ne. Ko gleda? Un copyright fra me. Igrat ćemo stracit. Fortnite. Pode.
Pretpostavljam. Da ima druga papučka. Ne znam. E, to je isto. Tri paloski. Zaki. Aj mi papučka. Šta je pa čujem te jebote? Tuci, dok streamam. Pustio sam neki. Nema tripuloski. Pogleda live, pička mu materinu. Da nije i DJ pička mu materinu. Čekajte. Da sam im uzim. Eto, ajmo. Je tur t t t t t t t loski. Loski. Gdje za sve skoke? Tripaloski, tripa tripaloski. Gdje su oni? Ajde, ono ih tamo. Ubijali su me, ali ja sam njih. Su me skinuli, čekaj, još gledam. Neko ne gleda. Ubijali su me, ali ja sam njih. Ljudi, idemo na novi. Na novi ovaj kako zove. Evo ljudi, evo ova moja statistika. Ja ću ovo da igram. Idem na straci da duo kuero je. Tri paloski. Kambasto sofki, Adidas krasovki. Tri paloski. Tri paloski. Kambasto sofki, Adidas krasovki. Tri paloski. Наш паловски. Три зачетный соски. Три паловски. Мы не боимся, в углах не таимся.
все тусуют, под хардбас танцуют. Три полоски, три по три полоски. Шурка! Jovane, ali me zoveš? Ali me zoveš? Адидас кроссовки. Три полоски. Три полоски. Три полоски. Три полоски. Адидас кроссовки. Адидас кроссовки. Три полоски. Три по три полоски. Не знаю, честно, но на вас есть. Три полоски. Три по три полоски. Мы не боимся. Но мы не боимся. Три полоски, три по три полоски. Здесь все тусуют, под хардбас танцуют. Три полоски, на джипре не полоски. Свенга. Надо станцевать за музыку, попушка. Три по три полоски. Юч! Три полоски. Три полоски. Fuck you, bitch! Fuck you! Ne znam šta ljudi. Šta treba se? Prvo League of Legends. Три полоски, три по три полоски, три полоски, три по три полоски, три полоски, три по три полоски. Три полоски. А, люди. Три полоски. Три полоски. Леак, чекайте, сейчас да пробуем, да се привяжем на... На лол да играмо. Baš je gotivna igrica, ono. Evo, evo. Da se ne moš. League of Legends. Riot game. Moji ljudi s čem ja moram da se bahće. No, ovo je izrvirao. Dobro. Ibi se. Meži se. Evo ga, otvorit ću ovo. Nek se ekstraktuje pučku mater. Da nazovem live. Neću još. Ovo ću promijeniti ovaj naslov. I isključit ću muziku. Znači ljudi, IDJ mi je lupio jebeni copyright. Znači majku im jebem. Andrej! Šta je, oco? Imaš prenos Nova 2. Danas.
Stvarno. U koliko je? U 7. 7, no, da. Za 27 minuta. Znaš da lajvam. Ako te niko ne gleda. Bo, bolje da ne leguš, da se mučiš. Ne! Počinu se pritisati. Amo onda instalir. Sano ima prenos na dva. A? Sano ima prenos na dva. Dajte sladoled. Šta kažeš? Si rekao? Šta da gledaš ili... Da, daj nam. Daj nam, daj nam. Ćale, po šta ti ideš? Pošto idem? Odkud tako rano? Što tako rano? A razdjela je među smjenu, bi bilo. A da. Bi ona sutra izgledala na kupac. A? Sutra izgledala da se kupa. Idem. Ili bi volela kupac. Da, može bi volela. Ne bi te prebio. Dole, sveš kad sam ti skidu gaće. Majmune motel. Mmm. Oh. Mmm. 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 Mmm.